Vi lajkajte ovaj video ako želite da dobijem nešto iz ovog megaboksa. Što više lajkova, to je veća sreća da dobijem nešto. Idemo sad. Idemo. Da vidimo. Tu! Pozdrav štiteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo imam instance za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Štiteri moji, nećemo puno duljiti, dolje u opisu samog videa vam se nalazi link za giveaway. Kliknite na link i osvojite igricu baš koju vi želite, upišite koju želite, logično. Zapratite me na Instagramu, a mi štiteri moji nećemo duljiti, idemo u sami video. Štiteri moji, sa u Brawl Starsu, znači da, vjerovatno ste vidli, a i sjećate se i sami video u kojem sam objavio da će nam doći besplatni skin za sve nas. Tako da štiteri moji, stigao je taj skin i kod mene. Uglavnom, evo, znači, došla je Jessie, znači napokon moći ćemo imati free skin sa Jessie. Uzet ćemo ove token doublere i napokon ćemo uzeti Jessie. 3, 4K je sad i evo je štiteri moji. A dosta vas se pita koje ću ja to besplatne skinovi otključat, koja su to dva. Ma vidit ćete štiteri moji, znači iznenadit ćete se. U shopu nam se nalazi za 3,5 eura 2 megaboksa, 45 gemova i 250 golda, što i nije tako loša stvar, tako da ću ja to kupit i otvorit ćemo. Ali nećemo sad odmah, prvo ćemo odigrati game za Jessie da vidimo kakva je Jessie štiteri moji. I kao što možete vidjeti, na 21501 trofej sam. Pišite mi dolje u komentaru da li ću uspjeti doći do 22000 trofeja. Baš me zanima šta vi mislite, jel sumnjate u mene, mislim jel vjerujete u mene, pa da vidimo. Uglavnom, di nam je Jessie. Moramo naći sad Jessie, evo Jessie ovdje. Imamo puno skinova štiteri moji, znači gledajte sad ovo. Sve skinove ja mislim da sad za Jessie imam. Imamo ovaj Dragonite Jessie, imamo ovaj Summer Jessie, to mi je najdraži. Tanuki Jessie, isto dobar skin, ali basic mi se baš ne sviđa kad bacaš onako, nekako mi je nerealan. Ali imamo evo ga, ovaj free skin koji svi imamo, tako da ćemo odigrati neku mapu Brawl Ball. Da vidimo kakav je ovaj skin zapravo. Ja sam ga vidio samo u videu koji sam dobio od Brawl Starsa, ali sad štiteri moji. Nada, gledajte, pa lijepo izgleda. Realno lijepo izgleda skin. Okej, dobro. Ovaj je jako loš, Mortis. Dobro, evo ovdje se i pogodio. Dobro. Ovaj je isto loš. Ne, laži da će on zabit gol. Dobre, ja sam mislio da će zabit gol. Znači, ja bi sad bio ljut. Ljut bi bio. Evo ga, tu ćemo bacit. Taver. I tu ćemo ih čekat, tu ćemo ih, znači čekat ćemo ih sve. Dobro. Uj, jesmo ih, to je mene, majko moja mila, to mi ima, čekamo, razumijete, evo malo auto ima, razumiješ, ja znam da vi to volite, vi to volite, evo ga. Okej. Dobro. Dobro. Au. Jao, kako dobra mapa za Gela, štiteri moji, ovo je baš dobra Brawl mapa za Gela. Šta radi ovaj? Dobro. Ja ću ovdje pazit sebi taver, au. Dobro. Aj, sad će njih taver moj. Ma hoće taver, ma neće. Ma ne može on to dođo tamo. Ali nema veze, uglavnom. Ovaj skin štiteri moji je dobar za besplatan je. Realno ima, baš je lijep. Baš je lijep skin. Iskreno, malo promjene na ovo, na Jessie. Ne bi baš bilo loše. Dobro. Čekaj, jao, budala KC. Čekaj, morat ćemo. Dobro. Dobro. Okej, trči. Ajde. Idi gore, dodat ću ti. Dobro. Čekaj, dobro. Dobre, uspio sam joj. E sad, hoće zap gol. Neće. Dobro. Ne, nisam uspio. Poludit ću. Ali nema veze, dobre. Nećemo izgubit. Mada ja mislim da ih hoćemo zato što imaju... Sad ću baš staver ja. Dobro. Ma glavu ženu. No, aha, koliko ona za mnom. Ko da ja neći, ko da nešto dijelim. Ajde, de molim te, de odi. Ne, ova ima još i ultu. Čuvat ćemo moju ulticu. Čekaj, čuvat ćemo. Dobro, evo ga, pucam. Dobro, ova je umrla. Evo ga, i sad idemo taver, štiteri moji. Gledajte, sad ćemo mi sa taverom. Ne. Auto aim, još jednom. To je to. Dobro.
Ma joj, ma di ćeš ti meni, imam ja i gadget za nju, pa laga da pričam. Misli da ćemo ovo dobiti, ali ovi moji, ja ne znam šta rade i meni interneta, znači, poludiću! Vidi će, vidi ga. Alo, što brzo. Dobro, uspio sam ju slovat, tako da neće ona stići ni doći do tamo. Ajde, gdje bi lupio jednom šakom, znači, šakom ju lupi. Evo gola, već vidim. Da. To vam je štitri vojka, dobijete ove randome, znači to vam je, ma ni bitno. Realno malo me i internet zezo, ali nema veze, sad ćemo štitri vojići kupiti ovaj offer. I nadamo se da ćemo dobiti neki star power iz kolekcije koje nam fali. Šta vi mislite, pišite dolje u komentaru, štitri moji. Evo ga štitri moji, 45 gema, 250 golda i 2 megaboksa, nadam se da će mi nešto donijeti, znači idemo na... Vi lajkajte ovaj video ako želite da dobijem nešto iz ovog megaboksa, što više lajkova, to je veća sreća da dobijem nešto. Idemo sad, idemo, da vidimo. Tu, legende moje, tu! Znači ili je gadget ili je star power nešto toga, gadget za... Mr. Pija, ma nemoj lagat, ok, imamo još jedan, nadam se star power, 3, 4, sad. Jaj, ali dobro, goldi, ajde, bar nešto. A ušni tri moji, 5 dana, 170 gemova, Štitri moje, ako želite da kupimo ovaj offer i da otvorim ove megaboksove, pišite dolje u komentaru. Ajmo jedno 13.000 lajkova i kupit ću ovaj offer i onda ću otvoriti megaboksove i možda dobijemo, zato što nam dosta stvarno fali. Ali realno, treba će nam, zato što dolazi nam ovaj Evil Genie, tako da brzo lajkajte i mlađi brat će sve to otvoriti, igrat ćemo zajedno. Uglavnom, 13.000 lajkova i vidit ćete taj video. Idemo otvoriti drugi besplatni skin u Brawl Starsu. Štitri moji, ali na drugom akauntu, znači onaj free to play koji imam, tako da otvorit ćemo ovaj besplatni skin za Jesse. Logično, evo je. Joj, sad imamo i tu, imamo free box koji će nam donesti ništa, donio nam je za Jesse, ali dobro. Okej, nemojte me sam invajtati. Imamo za 29 gemova ove power points, ali nažalost nemamo dovoljno gemova, inače bi uzao da imamo. Za 2 sata nam ovaj dolazi. Idemo probati Jesse na ovom akauntu. Ček, ajde, idi legendo moja tamo, znači, nemoj da moram vikat. Hoću zap gol. A nemoj mi taver uništavat, za to tučem. Dobro. Ja, ova Jesse. Dobro je. Imam puno damage-a. Ajde molim vas, pa neću. Znači, ne mogu pobjedit game sa ovom. Dodaj. Dobro, idem ja. Ja ću ići realno. Ne. Dobro. Ne. Tamo bi mu zabio gol, štitri moji, šta je ovo? Štitri moji, znači novi game, ali izgleda i dalje internet bez sensa, znači ja ću poludit ću, vidi ovo. I samo Jack igraju ovu, vidjaj ti njih. Šta ni rade, meni, ajoj, vidi ovo. Dobro, sad ću ja te bacit ovo, pa šti igraj sa ovim mojim taverom, pa da. Eto gola, realno, znači prvi game, ja ću zaplakat. Prvi game ću pobijediti s njom. Sa njom ću ja pobijediti prvi game. Dodaj loptu. Gle budalu. A, hoće njim bacit u zid. Hoće kifu. Dobro. Čekaj, tu ćemo bacit. Jan taver. Malo da ih puca. Joj, vidi šta mi napraviš. Vidi. Viđa ljudi šta rade. Au, ide na mene. Mama. Dobro. Ok, malo auto ima, zašto ne šnitri moj, zato što ja to mogu. Mogu. Bježi, kad se bježi, povlačim se. Evo ga, sad će se ultat, pazite šta sam rekao. Dobro, ja idem njima s leđa, šta je ovo? Dobro, Ok. Dobro. Okidoki. Jesam ga zveslo štitri moj, znači izgubio se malo, mada mi laga.
pa je malo teže. Ali realno Kajce ga je pokido, imam tu dosta challenge za rješavati, ali to ćemo u nekim od narednih videa ili tiga live-ova. Tu smo došli do kraja samog videa. Ja se nadam da ste uživali, nemojte zaboraviti zašnitati like, 13.000 lajkova ako želite da kupimo onaj skin za Genie-a. A mi se vidimo u sljedećemu, do sada znate i sami, veliki pozdrav!